a u narednim minutima uživaćemo i u slici i priči Tema je cveće. Sigurno je da mnogi od nas ne znaju šta koji cvet znači i kakav se buket kome poklanja, ali sigurno je i to da će se sutra širom sveta prodati milioni najrazličitijih aranžmana. Šta tražimo? Koliko se i kako trudimo da obradujemo žene za 8. mart? Kakve su cene? Da li u cvećarama ima dovoljno mesta za sve aranžmane? To ćemo čuti od naše Olje Perkovski. Olja, šta kažeš? Dobro jutro, Bojana. Da, ovo je priča koja bi mogla da traje nekoliko dana, ne samo par minuta, ali potrudit ćemo se. Ja sam na mestu koji usrećuje. Da, kao što si rekla, moja sagovornica Gordana Sušanj se već 30 godina bavi ovim poslom i u ovoj cvećari trenutno nema mesta, rekla bih, ni za jedan. Cvetić pripreme su počele davno, ali i neki muškarci se pripremaju već nekoliko dana ili nedelja unazad da usreće one koje žele. Gordana Sušanj je sa nama. Dobro jutro, hvala što ste pristali da nam ispričate jedan deo priče o cveću. Kad ste počeli da se pripremate, ko vas zove toliko unapred i šta traži? Dobrodošli u naše elita u svete. Krenut ću malo šaljivo. Naše pripreme zapravo kreću već 30 godina. Da bismo došli na ovo mesto na kom se sad nalazimo 30 godina, svakog dana, svake godine smo učili gde grešimo, gde možemo da budemo bolji i koje vrste možemo da nabavimo da kada ljudi ovde dođu da mogu da pronađu. Znači svaki cvet ima svog kupca i nije svaki cvet ni za svakoga. Što se tiče same te pripreme za 8. mart, to je vrlo specifično. Znači, da bi se nešto nabavilo, mi mesecima radimo sa nekim klijentima koji nam nabavljaju. Da li je to visoko kvalitetna Ekvador ruža ili najbolji kvalitetan ljiljan, jer vi, ne znam koliko se ljudi znaju, imate prvu, drugu i treću klasu. Postoji i ekstra klasa koja je jako skupa. Nama se pokazalo najbolje da idemo na tu ekstra klasu, da imamo jako dobre klijente koji kada plate dobiju nešto posebno. E sad, zašto to radimo? Žele da se potrude puno. Koliko napred se trude? Šta traže od vas? Ovo ovde su uglavnom već poručeni aranžmani koji ste pripremili i očekujete gužvu već za kojih sat vremena da počne? Da, za otprilike upravo ste, da. Imamo posebne klijente koji se jedno od desetak dana ranije jave i onda traže da li je to neka velika cvetni aranžman ili baš i brižljivo izaberu da li su to ruži ili tako, verovatno poznajući kome nosi i kome, da li je to mama ili devojka, žena. Ali umeju da usreće? Umeju, jako umeju da usreće. Evo, imamo jednog jako zanimljivog momka, on je svoju devojku želao sa 100 kala. To su ovako specifične neke stvari, znate, obično. Prošle godine smo imali jednog klijenta koji je 101 orhideju. Kada mi kažemo 101 orhideja, to je nama fascinantno u našem poslu, to je jako velika količina cveća. 101 ruža je već nešto što su ljudi godinama slali i nosili, ali muškarci su jako dobri kupci, muškarci jako dobro znaju cveće, dođu. E sad, šta se događa? Postoji ljudi koji su izbunjeni, ajde da tako kažem, nisu, oni jednostavno ne znaju, traže se. To je dobra stvar kada vi dođete na jedno ovako mesto, da neko sa vama popriča, znači mora da vam odvoji jedno par minuti, da vas pita kome nosite, šta biste voli, koji efekt želite da... Zato ja kažem, vi ste poznavalci cveće, aranžeri, ali i poznavalci ljudske duše, psiholozi, tako da kao što sam rekla, ovo je zaista priča o temu o kojoj možemo pričati nekoliko dana, ali evo završavamo na ovom mestu, neka svako smisli šta želi, kome da pokloni, ali i popriča sa prodavcima o poruci koje šalje. Tu je pored rezanog i saksijsko cveće, cena nije važna, količina nije važna, namera je bitna i posavetujte se sa svojom ljubaznom cvećarkom. Bojana, toliko za ovo uključenje. Važna je pažnja. Hvala, Olja, i tebi i tvojoj gošći.